Piše šta je dobro, piše dole, tamo se nateža šalima. Dobro. Pošto je to reality, zabavno humoristički program, ne znam. Proverit ćemo kad Nadežda izađe. Kako će doći? Ti reći, ja se čekaj, ti si, oni tebe, ti si, koliko si dugo s njim u vezi? Godinu dana pre bilo 31. januara, šta je? I on se naljutio što ti ode u vlas. Piše da si rekla da te punio godinu i pol. Nije me punio godinu i pol, nego smo... Nego smo godinu dana bili zajedno i normalno rekla sam ti sama sve to znam. Kamerama da se desi neka, brate, dođe mi mjesec, dva, zaljubljeni smo, aj pravimo bebo, ajde. Kažem ti, piše... Milane, pa kada smo da se puši? Kad, staj na vrata, biti Milane. Piše da... Šta je piše da? Još piše da si išla na lečenje od alkohola. Čudi, bari sad. To da, to okej. Okay. Da si išla na lečenje od alkohola i da si jako bila nasilna kući. To okej. Okay. Svojima. Da sam bila nasilna kući svojima. Da, da si lupala sve živo kad se napiješ. Dobro. Si stvarno lupala? Jes. Kako ti to sve znaš? Oš, Miki. A to si mi pokazala. Da vidim. I da si išla, da su oni zajedno s tobom išli na, yes, na razgovor. Jes. I to je porodično. Yes. Zato, otac ti je ranije bio. Yes. Da. Kao, ali nije bio alkoholičan. Ne, bolo je da crcne. Koji... Kažu, ti si pila dosta, ali nisi znala u stvari da piješ, bila si brlje. Svašta, da. Bilo si sve što bi stiglo pod ruku. Da, hoćeš, daj. Detergent da mi daš. Neće, ovdje šta je bukov, šta ni ne pa. Čekaj, da šta ti misliš, kako su oni došli do njegovih roditelja? A zato što je Enis verovatno taj Enis, koji je rekao. Enis, on je Enis obratio. Kako je naslov? Ti znateš da bol. Ali opet, znaju svi da se radi o njemu. Pošto? Šok, uzvičnik, Nadeždi za druge se glavica glavi u dupetu. Ko je to napisao? Pa ne znam sad koje su novine. Znači, podneću tužbu. Pa ne, ali to si ti. Ne, ja nisam napisao. A dobro, iz konteksta nije sve glavi. Svekla probu, rekla, piše dole, citirali su te kao bolje da je modere nogom u glavu. Nego što mi ga stavio dupe. Pa, brate, mi smo pričali o tome, ja pričam o nogu kojeg ja volim. Ali ne piše nigdje koji je.